Pogledat ću tu subotu. Ja sam od subotu. Ajde, može pogled, da sam sikim. Ja samo sekund. Ovdje. Hvala vam. Ja sam možda samo još dva pitanja. Kako to me daješ za to što je Alca Pevis rekao da ne gleda Zvezde Grande jer su reality koji omalovažava ne? Pa nisam pročitala tu izjavu. Kada je izjavio? Da, to je juče izjavio, rekao je ja volim Cecu i super što ona to izabrala. Naravno da me voli. Naravno, to je najbitnije izjavio. Pa dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Sada kada sam ja u Zvezdama Granda, sigurno neću sebi dozvoliti tako nešto ko što nikad u životu sebi nisam dozvolila tako nešto. Svako je individua za sebe i svako odgovara za svoje postupke. Mislite da je prethodno možda izgledalo karijeru? To je koje pitanje po redu? Sigurno neću studirati. Još jedno pitanje ja imam, spomenuli ste koronu, pa mi zanima sada evo dilema je među ljudima da li primiti treću dozu vakcine, da li je možda pomešati sa nekom drugom, da li napraviti, koja je vaša? A ja ne znam, koliko ja dolazim iz lekarske porodice, ponako imam neka iskustva, smatram da vakcina ima svoj neki vek trajanja i da mora da se obnavlja skroz dok taj virus po meni ne dođe do neke mutacije da ne bude više letala. Mnogo ljudi gubi život, tako da ja preporučujem. Ja sam se vakcinisao. Hvala najljepše.